Kako bi se podigla svest o važnosti prevencije i ranog otkrivanja raka kože, u okviru ovogodišnje kampanje Euromelanoma u više gradova i ustanova u Srbiji organizovani su besplatni pregledi kože. Kako ova akcija protiče u Novom Sadu, saznaćemo od Laure Vujković, koja nam se javlja uživo iz Doma zdravlja Novi Sad. Laura, kako je interesovanje Novosađana za ove preglede? Nikolina, sudeći po broju građana koji su od jutra strpljivo čekali da dođu ovde na dermatološki pregled, svest Novosađana je na izuzetno visokom nivou kada su u pitanju preventivni pregledi kože. To bi tako trebalo da bude i kada smo svi mi u pitanju, mi bi trebali da sledimo taj primer. S obzirom na poražavajuću statistiku, oko 600 građana u Srbiji oboli, a 1/3, nažalost, premine od raka kože, odnosno od melanoma. Kako stati na put ovoj zabrinjavajući i statistici, saznaćemo od doktorke Tanje Paunović, dermatovenerologa Doma zdravlja Novi Sad. Dobar dan, hvala vam što govorite za podnevni dnevnik radio televizije Vojvodine. Doktorka, ovakve akcije su zaista za svaku pohvalu i odlične su, ali ne treba samo one da nas motivišu da se javimo na pregled kod dermatologa. Tako je. Cilj ove kampanje zapravo i nije da pregledamo kompletno sve građane, jer to zapravo nije ni moguće. Cilj ove kampanje je da probudimo svest o značaju preventivnih pregleda. Mi savetujemo da građani jedanput godišnje obavezno dođu na dermoskopski pregled, bez obzira da li su primetili neku sumnjivu promenu ili ne. Pregled je veoma jednostavan, uz pomoć aparata dermoskopa, ne boli. Aparat dermoskop uveličava promene na koži i tada se rak kože može primetiti u najranijem stadijumu kada je on zapravo i potpuno izlečiv. Da podsjetimo sve naše gledalce, nije svaka promena na koži zaista odmah put za dermatologa i da ne pomislimo da je to odmah u pitanju rak kože, je li tako? Tako je. Treba gledati da li postoji neka novo nastala promena. Najčešće to bude novo nastala u 70% slučajeva. 30% slučajeva nastaje na već postojećem mladežu. Gleda se uvek ivica, da li je neravnomerna, da li ima više boja različitih, plava, ljubičasta, brown ili više nijansi iste boje brown, recimo. Zatim promena koja se izdiže, raste, čvor neki koji brzo raste ili rana koja krvari, dugo ne zarasta. U svim tim slučajevima, a naročito kod osoba preko 35 i 40 godina, obavezan je dermoskopski pregled i pregled dermatologa. I da samo ukažemo na rizike, i naše ponašanje zapravo može da dovede do promena na koži. U ovom trenutku su izuzetno visoki indeksi UV zračenja, dovoljno je da samo izađemo baš upravo sada u podne i to je već dovoljan rizik za kožu. I ukažemo samo na još jedan rizik, u pitanju su solariumi koje mlade devojke uglavnom pred odlazak na more često koriste. Tako je. Svetska zdravstvena organizacija je solarium proglasila za kancerogen prvog stepena, tako da i zabranjen je i u našoj zemlji kao i u drugim evropskim i svetskim zemljama za osobe mlađe od 18 godina, a za osobe starije od 18 godina treba da postoji upozorenje. To se uvek ne sprovodi baš adekvatno, na pravi način. Ove godine su najavili da će i kontrolisati da li se taj zakon primenjuje, a mi se nadamo da će u nekoj skorijoj budućnosti, kao i u drugim zemljama Evrope i sveta, on biti potpuno zabranjen. Doktorka, hvala vam na svim ovim informacijama. Dakle, ja ću sam još jednom podsjetiti, melanom, odnosno rak kože, jedini vidljivi rak, tako da nam je to i svojevrsna pomoć da ukoliko primetimo neku promenu, da se odmah javi kod dermatologa. Dovoljno je samo da odete kod lekara opšte prakse i tražite uput i on će vas uputiti kod dermatologa. Kao što ste čuli od naše sagovornice, ti pregledi su besplatni i potpuno bezbolni. Studio. Hvala Laura i tebi i tvojoj sagovornici na svim informacijama i upozorenjima.